И здраво люди, како сте? Sada idem na multiplayer i uđemo u ovaj TurboCraft, jedan super server. Čekajte, Ау, evo ljudi. Шабуй. Estava só lá, deixa eu ver. Oh, ljudi. Evo, pozdrav za MC Rafter 64, pozdrav za MC Nerdy, pozdrav Mafijaša, pozdrav za Nex, pozdrav za Klon 555, pozdrav za... Pozdrav za Dito, za Ditzon. Opa. Thanks. Pula, Bia. Pula.
Ovo se sve ostavlja. Kad te vaše šta mi sve dadiš? Ovo se sve ostavlja. Ja, evet. Kako hoću ismići. Dobar skill. Imam novog baleta. Baj. Au.
neko psilio. Evo vam pare za vaš televizor. Hajde baci dijamant. Sve radi. Baci. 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 Nemaš nešto bitno? Zarobljeni smo. Ovo nešto me ubio. Majko li ti ben. Izvin te zbog ovo. Izvin, bajo, ako što oče, izvin. Sta, izvin. Izvin, slučajno, izvin, izletelo. Oprosti. Šta je dao? Poison. Ajde ga pijem, a? Može gledati. Da ja pijem. Sam budala mnogo velika. Bart Facebook. Apsolutno. Sve mi je tu, dovoljno bitno. Dijamanti su manje bitni, tako je. Šta će nam? Šta će nam? Otpanemo nam manje veli. Turbo Bestov sam morao staviti. Osim ovog. Sve ovo može sastaviti. Provedba. Everywhere. To je bilo to. Ajde. Ćao.